Dosta vas je reklo, kao snimaj sa frapsom. Snimaj sa fra... What the fuck? Jo, što ćeš vidjeti ovo u životu? Steck meine Hose in den Socken rein. Johnny Five, locker bleiben. Nimm ein Zug, puff, puff. Glitzergrün im Wandschrank. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft Roll Gamesa na Spain. Fak sam sad napravio da ljudi igramo na Spainu, trenutno je mapa par 72. Malo kasnim na svoju rutu jer nisam dobio spawn odmah. Dobar, ali nema veze ljudi, krećemo u akciju, naravno action. Inače da, vjerujem da će kvaliteta biti malo lošija. To jest slična kao i prije, zato jer ne snimam sa Place TV, nego snimam realno sa... kako se zove... Da, sa Frapsom snimam i trenutno FPS je puno bolji, ali opet... Dosta vas je reklo, kao snimaj sa Frapsom. Snimaj sa Fra... What the fuck? Jo, što ćeš vidjeti ovo u životu? Jo, majko, ja ne vjerujem. Aj, ipak ću ja ići na ovu tjerdvicu ovdje. Obat. Full iron, dude. Eto ljudi, vratio sam se na Fraps, e sad zbog čega? Zbog toga što mi je veći FPS, lakše mi je realno snimat, jest da je kvaliteta malo lošija, to jest onako mutljava je slika, to jest mutna je slika. Ja se iskreno rečeno ispričam zbog tog. Ali sad ću počet uskoro da rano počnem... Uploadat te trailere. To mi je rekao Purpla da probamo sa tim trailerima nešto napravit. Da možda reuploadam te trailere. I da si zaradim ovak, na primjer, prvo za mikrofon. Pa možda kasnije za RAM memory. Dobro, ja za RAM memory imam spremno. Spremne novce. Tako da samo čekam trenutak kad će reći tata da možeš si kupit RAM memory. Tako da ono. Dok ne kupim tu RAM memoriju, vidit ću šta ću i kako ću, tako da, eto, mislim da ćete podržati te trailere, ja vas stvarno molim da podržite te trailere, bar kliknite like, i možda ako imate vremena, prođite na te servere na koje ću ja reklamirat. Okej, mi smo full iron, diamond sword, imamo jedan gepl, imamo sve sekundarije, što je odlično, tako da, još 8 tributa je ostalo, to jest, igrača, ja to kažem, tributi! GG. What the fuck? Oh my fucking god. Okej, ovog lika sad moramo ubit. Okej, ovaj me je stvarno prepo. Okej, aj, ja ću ipak begat odavde, pošto ja vidim da je meni ping, da, dosta mi se povećao ping, a bio je oko 40 danas, tako da, GG, više ne mogu dobivati bolje hitove. Ovaj, nema veze, ovaj je profitirao od svih ovih, ovaj ljubčasti profitirao. Bogati. Nice. GG. Okej, ovo ću probat nekako i... Diamond helmet, pa jer si me morao usrat sad u deadmatchu. Pa ljudi, jer me morao usrat. Baš da mu pokida mamu. Ma da mu je mamu. Ja. Na mene ćeš pičkati materina. Balava. Dead.
Jo, samo je dao jedan hit, ja sam bio gotov. Ok ljudi, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. Lupite taj like, ajmo probat 100 lajkova na ovoj epizodi ako želite sljedeće vidjeti facecam i to uređeni facecam, tako da... Eto, to je to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj. Da se čujemo, vidimo, nadam se da nećete zamjeriti na kvaliteti. Kažem vam, probat ću skupiti novce, kupit bolju opremu za snimanje, poboljšat malo kompjuter da bi vama pružio bolje klipove, tako da, eto, to je to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj i... Kiselo zelje!